Grupa mladih izviđača iz Belgije odlučila je da vreme provede u Srbiji u selu Azanja. Prema rečima Eduarda, vođe kampa, svi učesnici su oduševljeni predelima i prirodom ovog kraja naše zemlje. Zovem se Eduard Ulig. Milorad je moj veliki prijatelj već duže vreme i predložio mi je da posetim ovu zemlju. Ovo je novo okruženje za nas i ja sam veoma zadovoljan. Prvi put sam ovde i veoma je lepo. Veoma mi se sviđa ovde. Priroda je lepa i ljudi Azanje su jako ljubazni. Moji prijatelji Vlada i Raša, svi su super ovde. Ovde je 16 učesnika, 6 devojaka i 10 muškaraca, 4 šefa i 1 koordinator. Tu smo do 30. jula do 18 sati. Naš plan je da obiđemo sve predele ovog mesta, da posjetimo Lepenski vir i krstarimo Dunavom i provedemo 2 dana u Beogradu. Potom se vraćamo u našu zemlju, Belgiju. Njihov domaćin, gospodin Milorad, poručuje da svi koji borave u nekoj od stranih zemalja treba da promovišu Srbiju na najbolji mogući način. Eduard od malih nogu me pitao ko sam, šta sam, odakle sam. Ja sam mu objašnjavao i pričao sam u stalnom zazvanju i za ovaj Drnovčić. I on sad postao neki šef i pitao mene da još u martu mesecu, pošto on to organizuje i traže u neku drugu zemlju van Belgije ili Francuske, da dođu, da sa njihovom grupom ovde dođu negde na to njihovo organizaciju i letovanje, kako bi se moglo da se kaže. I ja sam mu pitao mene, ja sam razgovarao sa mojom suprugom, moja supruga je prestala i ja sam im objasnio kako je to, da je to nekada bilo tu 20 domaćinstava, sad nema ništa, samo naša kuća i još dve. I oni su kazali, ma nema to ništa ne smeta, jer ima samo struje i voda. Ja sam im rekao da imaju struju i vodu i oni kaže za sve ostalo mi će da se organizujem. I došli su. Tako se to dogodilo i on je voleo da dođe tu da vidi gde sam rođen i zvao me tečom, ako mu ja nisam teča, ali on me zvao tečom. I drago mu je, svi su zaduševljeni što su došli ovde. Mene je prvo jako iznenadilo što oni nisu razočarani, sviđa im se. Kažu da je jako lepo mesto i pojedini čak su rekli da će da dođu ponovo. Mladi iz Belgije imaju želju da obiđu i sva kulturno-istorijska obeležja Azanje, kojih je mnogo, a u planu je i tura po Srbiji, o kojoj su čuli samo lepe reči. Živjela tu ljubav, ne vjerujem, et on a vas i bunite.